Red TV predstavlja Astrocentar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Nova emisija na Red TV-u. Sredom i nedeljom od 18 časova. Astrocentar. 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 18 časova, poštovani gledalaci, srijeda, 15. mart. Evo nas, naravno, Astrocentar Fall Ride, 30 godina uz vas. A evo sad imate priliku na Red televiziji, moram reći, zaista aktivno i onako, koristit ću riječ, obsesivno. Pratimo ovu emisiju, pratimo aspekte, zahvaljujući našim dragim astrolozima iz Astrocentra, dobijamo smjernice, kako možda lakše i onako pitkije da prolazimo kroz ovaj period gdje smo već naznačili, znate kako mart i svi aspekti koji nam govore da je vrijeme da radimo na sebi, a sve će biti u redu na Red TV-u, pa eto tako je naš Astrocentar. Ono što želimo za početak da kažemo, jeste, nadam se da ste popili vašu popodnevnu kafu na ovaj onako pomalo i ne baš lijep dan, da ste se zavali u vaše fotelje, da ćete sada to uživati i da ćete možda potencijalno da pokušate da uspostavite vezu sa nama. U slučaju da to ne uspijete da uradite, mislim da je lijepo odmah na početku emisije da kažemo tu servisnu informaciju 0906 450 005, broj telefona koji možete da pozovete bilo koga od dragih astrologa iz Astrocentra, ne samo astrologa, imamo tu i numerologe i tarot tumače koji su tu za vas 24/7. A eto, meni je veliko zadovoljstvo da najavim moju današnju gošću, Darka Cvetković, sa nama danas. Moje veliko zadovoljstvo, dobro vam došlo. Hvala lepo, baš mi je onako fino ovdje sa vama, moram da priznam. Drago nam je. I jako volim ovu emisiju i drago mi je što sam večeras ovdje sa vama. Eto, večeras se družimo nas dvije, sa vama, naši dragi gledalci, već možete da zovete, linije su apsolutno otvorene za broj telefona koji je već vama dobro poznat, nalazi se na dnu ekrana, ako ne, onda će da krene u nekom momentu, ali mislim da već imamo na čekanju neka uključenja, ali eto samo malo da vas uputimo u slučaju da želite da razgovarate sa našom dragom gošćom i želite da joj se obratite. Možete također SMS-om da joj se obratite sa jednim konciznim pitanjem, znači da li je posao, zdravlje ili ljubav. Red DC, razmak, pitanje, datum, vrijeme, mjesto rođenja, znači već kako ide, na broj 1298, a pošto smo mi već skroz je bilo očekivano, Darka, prije nego što mi možda krenemo o nekim trenutnim aspektima i svemu, da ne bi držali možda naše gledalce na čekanju, što se mene tiče, možemo ući na uključenje, zar ne? Da. I idemo malo da radimo danas, znači petak je u srijedu, srijeda je u petak, he, šalo na stranu, zašto ne malo šale za početak ovog druženja i da vidimo ko je to sa nama prvi put za večeras. Dobro večer. Dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Gordana je kraj telefona, jel mogu da izdiktiram datum? Samo izvolite. 12.2.78. Da, ja. Vršac. I sad, da, moje dobro pitanje je do kada će ova dama da šeće sama? Jao, ti je tako lepa i tako šarmantna, puna komunikacije. Vrlo ste zanimljivi i društveni. Po meni ne bi smeli da sebe zatvarate. Vi imate samo jedan problem, a to je da možda malo više previše idealizujete muškarci i da verujete, a moje mišljenje je da ćete vi uskoro, barem po ovim aspektima, sada i trenutnim, već imati, znači, priliku od, sada je mart, znači od 16. aprila, to su dobri aspekti za vas i ja očekujem da to bude susret. I naravno da mi se javite u nekim narednim emisijama da to potvrdite. Jel će to biti samo veza ili će se krunisati? To za početak, to kreće kao veza, znači kao jedno upoznavanje, druženje, ali jako ko vidim ovdje, vi imate jako velike prilike za jedno pola godine, do godinu dana, ili da se udate, ili da živite zajedno. Šta volite, mislim, šta vam je zanimljivo. A kako god biste to princ na belom konju? Pa dobro, da vam kažem, svaki muškarac je naš princ na belom konju. Okej, šalim se. Ne, ja sam ozbiljna. Dobro,
Dobro, znači, bit će razloga da vam se javim. Ja obavezno, evo, ja, evo, ide javno, gleda se, ja nisam prvi put na televiziji, davala sam svoje prognoze, gledali ste me. Prema tome, ja sam sigurna da će se ovo desiti, a vi mi javite nama, svima ovde na redu, pa da vidimo šta je. Ja me zdravlje služi, okej. Pa, zdravlje je dobro za sada, jedino što morate malo da obratite pažnju na nervni sistem. Idemo jedno pitanje i jedan odgovor. To sam htjela da kažem. Gordana je onako slatko krenula šarmantno, pa mislim da ovim šarmom joj je prošlo ovako da provuče još jedno pitanje, ali zamolila bih vas da budemo koncizni, jedno pitanje, jedan odgovor. A naravno, kao što sam spomenula malo prije, pa mogu opet, 09-06-45-005, broj telefona koji možete razgovarati sa bilo kim. Kao i sa našom dragom gošćom. I tu već ne ide samo jedno pitanje, tu ide opširna priča o vašem životu, smjernice za vaš život i zapravo jedan rezime vaše jedinstvene natalne karte. Moram priznati da kada ovako dan krene sa pitanjem o ljubavi, sigurna sam da će da krene dobro, tako da se jako radujem odmah sljedećem uključenju. Yes. I da naglasim da naši dragi ljudi iz Astro Centra, kogod mi je došao, zaista ima predivan radiofoničan glas, kao što baš i vi imate, draga Darka, jako mi prija za moje uši ovako danas. Pa eto, moje uše bi htjela da čuju nešto lijepo, ne možda ni konkretno za mene, jer ima i u moje natalno ima dosta znakova, nego ovako aspektovano, šta nam se dešava? Svi koji su bili naši dragi astrolozi, u principu nam daju neke odgovore za trenutne aspekte. To možemo da kažemo kratko jer već imamo uključenje. Šta nam se trenutno dešava? Pa, evo današnji dan, je li tako? Danas je 15. mart. Tako je. Moram da kažem da su blizanci u kvadratu, kvadrat Neptun u ribama. I da danas Mars izlazi iz svoje retrogradne senke, tako da konačno napušta polako blizance i onda ide, znači, ide u znak raka, tako da blizanci mogu malo da odahnu. Da odahnu malo, eto. Za početak iz ove emisije blizanci možete da odahnete. A da vidimo da li nastavljamo u duhu ljubavi ili će se postavljati neko drugo pitanje. Da vidimo ko je to sa nama. Dobro večer. Dobro večer, Boris ovde. Borise, da li si to ti, Borise? Ja sam Desim i gospođi Cašanin. Evo, tu sam, Borise, čekam da tebi nađemo ljubavku, ne vidi se da ću spokojna da budem onda. Eto, majke mi. E, slušaj. Slušam. Prošle nedelje sam rekao pogrešno. Ja sam rođen 28.71. u 17:30 popodne, a rekao sam Vladi da sam rođen ujutru. I on je rekao da sam Vodolija podznak, da sam devica podznak. A ti si zapravo Vodolija, jel tako? A ja sam Vodolija, tako da bih voleo za ljubav sada da mi, to je moja greška, pa da čisto vidim sada, pola šest uveče. Pola šest uveče za našeg dragog Borisa koji stvarno zove. 17.30, znači, Borise. Da. Gde si rođen, u kom gradu? Beograd. Dobro. Pa ti si rođen na ovaj čuveni datum, 20. avgust. Jesi gledao film Varljivo leto? Gledao sam. Eto, ako se to bi Borisu i trebalo zapravo. Borisu i treba jedno Varljivo leto. To je tvoj datum. Znači, čekaj, u ovo vreme što si dao, u 17.30, ti dobijamo da si Vodolija upoznat. Tako je. Sad to tačno? Jeste. Jeste, da, to je da, jeste. Dobro. I sada tvoje pitanje je da li ćeš da se oženiš? Pa ne moram baš da se ženim, ali ono, da nađem neku lepu srodnu dušu. A mogu i da se oženim, eto. Dobro. Da pomognemo čovjeku, uglavnom da nađe princezu svoju. Da nas ne bi više zvao nikada. Tako je. Borice. Nema veze, samo ti nas zovi. Moram da kažem da si ti ovako, ukratko ću, znači, zaista si zanimljiv onako i veseo si i onako pomalo si naivan i rekla bih da možda više veruješ ženama, da nisi malo tu realan. Ali tvoj period u tvom životu mora da bude leto. Znači, da bi ti naišao na nekoga ko bi ti zaista zagrao to tvoje srce, jeste da ti dani budu topli. Znači, čekaj leto, juni, juli, avgust najbolje.
da bi se zapravo pojavila ta neka osoba koja će biti sa krupnim crnim očima, moram da kažem, i osoba koja onako je dosta jaka fizički, pokretna, voli onako lepo da se oblači, da se šminka, eto, otprilike po tome ćeš negde da je prepoznaš, ali je najvažnije da imaš dobru komunikaciju sa njom, jer ti si čovjek koji voli da priča, voli onako mudrorije, yes, ne voliš površne stvari, tako da mislim da je zaista za tebe takva osoba najbolja i mislim da bi sa takvom osobom ti zaista mogao da ostaneš, što kaže, do kraja svog života. Eto. Navijamo Borise za tebe. Leto čekamo. Od nas je mi uljepšali dan, jer to odmah meni budi i nadu. Ja također kao vatreni znak ili ti lavica. U stvari, zapravo ja sam dupla vatra, sam lav strelac. A ti si lav strelac. Ja volim, razbija me odjednom samo ta djevica koja se pojavljuje čak u tri planete. Ali dobra, ajde, nećemo sad o meni ako bih ja voljela, ali dobro, i za mene isto topli dani. Ali si zato komunikativna, vidi. Da, zato se to dešava, neće nikad stati. Ovako mi Boris, pravo da vam kažem, popravio raspoloženje, zaista mi je divno što imate poverenje u nas i što svoje poverenje ostavljate tome da konstantno traže zapravo naši gledaoci smjernice za dalje. Neće stati samo na jednoj, nego zovu i pitaju kao i ja, što zahvaljujući svim ovim astrolozima moram da vam kažem da za mjesec dana što ovdje radim promijenio mi se život za 360 zato što sam poslušala, što uopšte nije lako, ja ne slušam, ja sam tvrdoglava. Ali u ovom slučaju sam poslušala, pa eto, rekli ste topli dani. Da li je možda tako za vatrene znakove inače ili za nas sve kolektivno? Pa za njega konkretno ovdje. A sad što se tiče vatrenih znakova, vatreni znakovi su svakako vatreni i oni mogu da gore u bilo kom mjesecu. To se u praksi pokazalo s obzirom da ja ovaj posao dugo radim i onda sam jednostavno vidjela da su oni zaista uvijek puni neke energije. Nisam naišla na, da kažem, na neke loše osobe, depresivne. Tako da uvijek šire neko raspoloženje, znaš, energiju, uvijek vole zezanje. Tako da i uvijek imaju priliku nekog da upoznaju. To je... Istina, istina. A kako nam je to aspektovano? Sada, eto, rekli smo da blizanci mogu da odahnu. Šta nas još čeka u narednom periodu? To je sad, da kažemo, do kraja ovog da, mjeseca. Da, evo imamo 16. marta, imamo Veneru koja ulazi u Bika. Znači, tu će biti lepih emocija. 16. To je u stvari, jel' tako, sutra. Pa jutra? Da. Javaj, da. I saznat ćemo šta nas očekuje od toga, ne moramo po znakovima, nego možemo ovako generalno, ali naravno mi želimo i uspostavimo vezu sa vama i ne želimo da vas ostavljamo za kasnije i hoćemo da ispoštujemo ovih sat vremena što više vas, pa ajde i to da uradimo. Ko je sa nama? Dobro veče. Halo? Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Izvolite. Radiša iz Šapca zovem za sina 21. decembar, 78. godište, u 2 sata po noći rođen. Interesuje me ženidba njegova. Radiša, 21. decembar, 78. A 78. U koliko sati ste rekli da je rođen? U 2 sata ujutru. U 2 sata noću, Šabac. Noć. Šabac, da. Dobro, evo sad ću ja da to ukucam, novi natal, da vidimo tačno šta, evo, naša... drugarica da nam pomogne. Da, evo da vidimo. A za šta pitate konkretno? Za sina Radiša? Pitam, hoće se biti skoro venčanja i to. Da, evo da vidimo. Skoro ženi... Sad ćemo. Da ćemo da čujemo neku lijepu vijest. Da li ženite svoga sina? Jeste. Evo, upravo ćemo sada saznati. Sina on je vaga, jedinca. On je vaga, u horoskopu je strelac. Opasan. On je opasan jedan, da kažem, mladi čovjek i voli život, voli žene, znate. Ne mogu baš sad da kažem da voli da sedi kući i tako dalje. On će se oženiti. On ima, kako bih vam rekla, on, zadnja 4 mjeseca ove godine, 2023. koje bi mu bile pogodne za i poznanstvo i za zajednički život. Sljedeća godina mu je recimo jako dobra za potomstvo. Ukoliko nema dece, želi dece, znači imaće priliku i to da mu se desi. Ali ono što je najvažnije jeste da je ta osoba blizu njega,
ta osoba može biti ili na poslu, ili u komšiluku, ili u nekom bližem društvu, recimo s kim se druži, kreće. To su negde mesta gde bi on mogao nju da upozna i naravno da zajedno krenu u taj zajednički život. Tako da dobro mu je ova godina. On je vatreni strelac, opasan je, ali eto, nadam se da će se malo i smiriti. Kao i svaki vatreni znak. Eto, Radiša, hvala vam što ste zvali. Boga mi, potencijalno ti kako možete da ženite svoga sina do duše? Evo, kad pogledamo s ove strane, opasna, opasna, Boga mi, kombinacija. Ali može za njega postoji baš ta kombinacija koja će da ga smiri u potpunosti. Ali eto, zanimljivo i krenuli smo, da, sa tematikom ljubavi i sad ne možemo da stanemo. A Venera u biku, Venera je generalno ljubav isto, jel tako? Jest. Venera je sutra u svom znaku. Tako da Venera će prosto da odradi svoj deo posla. Ona jednostavno daje sve što je lepo, daje sve što je povezano rad sa ženama, sa ulepšavanjem, sa estetikom, ali daje radi sa nekretninama, sa novcem, umetnici takođe, pogotovo neko ko lepo peva, recimo, imaće uspeha u tome. Dogod je Venera u biku ili treba da razvija, da kažem, taj svoj talenat. A svakako, pošto je bik znak dodira, onda moram da kažem da žene koje, recimo, upoznaju muškarce, onda moraju da vode računa kakav je on, mislim, po tome. Jasno, kristalno mi je jasno. Da. Eto. A šta nam to govori o ljubavi? Imali smo neki ludilo period iza nas, kad je bilo zapravo ovo vrijeme riba i pun mjesec u djevici, svašta se nešto desilo. Da, jesu. Ali kakav je ovo period za ljubav? Ovo je sada, ljubav tek sad počinje, znači počinje da se otvara. Samim tim što mi već evo imamo mlad mesec 21. marta, a dan pre toga počinje proleće, sunce ulazi u ovan, tako da znači ulazi u taj vatreni znak. Pa onda Venera je u ljubavnom znaku, pa to ima da bude... Ima da pršti na sve strane, bukvalno se tako žargonski izrazi. Do sledeće emisije vidjet će šta će biti. E pa ja onda jedva čekam, treba svima malo ljubavi, ljubavi za sve nas, jer ljubav je ljubav i tu nema neke posebne definicije. A da vidimo, ko zove večeras i zbog čega. Dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče, sa vama je Mila. Ja sam htjela da vam dam moje podatke. To je 26.7.1989. Dobro. 8.35 ujutru, Beograd. To je vaš datum, Mila? Jeste. Dobro. Htjela sam da pitam posao. Interesuje me posebno sad ova i sledeća godina, šta tu mogu da očekujem. I uopšte ovako karijera za kasnije možda ili neko inostranstvo, odlazak tamo ili tako. Hoću odmah da vam kažem da ste vi, ne moram čak ni da ukucam ovo sve, ali ja vama vidim inostranstvo. Evo, ukucat ću ono što kaže da ispoštujem. Da vidim, vi ste lav devica, da imate puno 12. polje, da vidim 10. kuća vam je, tu vam je Jupiter. Ovako, znači, ovo je horoskop inostranstva. Moje lično mišljenje je da vi treba da počnete da radite na tome, da spremate papire i da jednostavno pokrenete tu energiju. Ukoliko ne budete otišli do 7. meseca, odnosno jula meseca, znači kraj godine, kraj 23. do marta 24. po meni ovo bi trebalo da bude inostranstvo. To je, mislim, vi to i želite. Ja koliko ovde vidim, to je vama neka duboka želja. Što se tiče neke sada karijere, mogu da kažem da ćete imati neki novac tokom maja meseca. Ali zvanično nešto da vas podigne, da idete dalje, ovo je inostranstvo. Prema tome, spremite se. Da li možete možda samo da vidite još koja bi to država bila, šta je to? Pa da vam kažem, vi ste ovde predodređeni za katoličke države. Za zapad, katoličke, severne države.
Eto, jedno jako lijepo gledanje. Šta da vam kažem, inostranstvo vas čeka. Katolički zapad, molim lijepo, neće vam biti loše na zapadu što se toga tiče. A mi moramo isto da skoknemo malo na jednu kratku pauzu. Sidimo na reklame, vraćamo se uskoro. Ostanite uz Insta TV i Astro Centar. I evo nas, vratili smo se na našu Red televiziju posle kratke pauze. Ono što je važno napomenuti jeste da ne morate uopšte gubiti vrijeme i da čekate zapravo poziv ovdje. Na raspolaganju su vam kolege iz Astro Centra ovoga momenta kao i 24/7. 09 06 45 0005 je broj telefona na koji možete da pozovete, da se obratite svim našim astrolozima, numerolozima i tarot tumačima koji su vam na raspolaganju. Naravno, što sam sigurna da vam prija, isto koliko i prija i meni, naša draga gošća, možete da se obratite putem SMS-a na koji će vam ona odgovarati nakon ove emisije. Red, D, C, razmak, ime, datum, mjesto, vrijeme rođenja, sve te potrebne informacije na broj 1298. Znači 09 06 45 0005, broj telefona na koji možete da dobijete smjernice i sve odgovore na vaše pitanja i po pitanju vaše natalne karte. Pomenut ćemo još ove informacije, ali imate ove informacije ispod u slučaju da ne zaboravite nikada zapravo šta je Astro Centar koji vam je na usluzi 24/7, kao i mi ovoga momenta prije nego, jel imamo nekog za uključenje, jer ako imamo mi, što se nas dvije tiče, možemo da se bacimo odmah na posao, pa ćemo to da radimo. Radne, vrijedne žene na jednom mjestu i da vidimo ko nam se javlja. Dobro veče. Halo. Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Izvolite, recite na vaše podatke ili možda nečije. Halo, Marija Kojičić. Izvolite, Marija. Halo? Recite nam vaš datum, vrijeme, mjesto rođenja, za šta pitate. E, ovako, 42. 21.8. Dobro. Dobro. Jel' imate vrijeme, Marija, ili samo ovo? Pa, ne, imam samo to. Dobro, dobro. Šta je, Marija, vaše konkretno pitanje? Htjela sam da znam, eto, o mom zdravlju i moje porodici. Dobro. Moje djeci. Dobro, to vam je malo više pitanja, ali ajde da vidimo možda vaše zdravlje. Da. Jel može to? Može, ako može malo o djeci. Evo, sad ćemo da vidimo. Ajde ovako, prvo o zdravlju. Da vidimo. Prvo, morate jako da vodite računa o svom zdravlju. Ja to vidim da vi to uopšte ne radite. Vi možete da imate problem sa štitnom žlezdom, znači sa gornjim delom tela. Znači ovaj deo vam je jako, da kažem, ugrožen. Morate tu jako da poradite po tome. Malo ste mi, koliko ja vidim ovdje, i bahati, ne kao da ne volite da idete kod lekara i da vas mrzi i da vam to sve teško pada, ali sada kako je Saturn u znaku riba, on će definitivno da opominje sve one koji imaju probleme, pa makar i ovolitske, da idu. Znači, ja očekujem neko poboljšanje zdravstvenog stanja u drugoj polovini vaše godine. Ove godine, ja se izvinjam. Znači, od 6. mjeseca, 7. 2023. tu može da bude malo poboljšanje, ali vi morate i tekako da idete na preglede i da jednostavno vodite računa o svemu. O načinu ishrane, kako spavate, kako razgovarate, da ne potrošite, da jednostavno vreme ne trošite sa ljudima koji vam iscrpljuju non stop. Tako da, a za ova ostala pitanja slobodno pišite poruke, pa ćemo onda decu da gledamo kroz poruke. Znači, pišete red DC, pišete vaše razmak, vaše pitanje i ja ću onda, posle kraja emisije, znači da odgovaram na poruke za decu i za druga neka pitanja ko bude htio da postaje. Eto, dobili ste informaciju od moje drage gošće također koja je priča i zapravo sigurno sam da i ne možda većini, ali nekim od vas ne odgovara zapravo da pozovete ovako javnu emisiju, ali zato vam i govorimo da imate priliku da razgovarate i zapravo dobijete smjernice po svim pitanjima vezane za vaše život, da li su to laka ili neka teška pitanja ili šta to govori vaša natalna karta, možete da saznate. Eto, još jednom, 09 06 45 0005. Naravno, tamo možete da pozovite i da tražite konkurenciju
konkretno Darku koja može da vam se obrati već ako ne danas, onda sutra, sve zavisi kada se vi nalazite posle tamo. Posle emisije, ali, eto, SMS poruke, posle emisije, red DC, razmak, vrijeme, mjesto, datum, rođenje, vaše ime i prezime i konkretno koncizno pitanje. Da li je to ljubav, zdravlje ili posao, vi sami birate na 1298, Darka će odgovarati nakon emisije. Eto, stali smo negdje na trenutno stanje i šta nas čeka možda krajem ovog mjeseca i sljedećeg, jer imate još nešto da nam otkrijete. Mada vi, vi dolazite s lipim vijestima danas, meni je sve nešto lijepo. Ne, poslušam. Ja volim da bude sve lepo i da bude sve optimistično. Da, naravno. Jer već evo, dolazi nam znači proljeće, sunce ulazi u znak Ovan, onda ćemo tu da imamo jedan stelium, pa će onda svi ti vatrenjaci da budu onako aktivni. Dobro, bit će tu dobro i za, za vazdušne znakove, pošto su oni svi u dobrom odnosu, što naravno ne znači da oni koji su u kvadratu, kao što je Jarac, Rak, Vaga, da će njima da bude loše. Ne. Mislim, njima će isto biti dobro s jedne strane, ali će imati mnogo više obaveza i morat će naravno mnogo više da se bave svojim privatnim poslovima i rešavanjima u kući, domu, porodici, deca, škola i već šta ide posao uz to. I naravno zdravlje, mislim, to, o tome nećemo da zaboravimo na to. To je najvažnije. Što ljudi često zaboravljaju, nažalost, baš zbog tih obaveza i zbog svega, bude manjka vremena, ali dok smo na vrijeme, mislim da bi bolje bilo zapravo da radimo na zdravlju. Jeste, jeste. I da vidimo još, imamo 23. marta, imamo ulazak Plutona u Vodoliju. Znači, to je taj izlazak iz prethodnog znaka. Konačno on sad napušta Jarac, mada će biti nekih povrataka, ali o tom potom. Ali za sad on ulazi u Vodoliju i to je zaista ovako jedan veliki preokret. Po nekom mom iskustvu, ja bih rekla ipak negde na globalu. A za lično, to već moramo svaki horoskop da tumačimo. Da. Ali eto, zanimljivo, promjena i promjena, dragi naši gledaoci, a da vidimo da li ima možda promjena kod vas, za šta ćete konkretno da pitate, da vidimo ko je to sa nama. Dobroveče, da li se čujemo? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Dragana kraj telefona, da kažem datum, godinu rođenja. Može, može, Dragana. 8.8.72. u 8 ujutru. Lavice! Ćao, Lavice! Da, da, da. A gde ste rođeni, Dragana? U Jagodini. Jagodina. E, znate čiji je ovo datum? Znate vi koliko je popularan ovaj datum 8.8? Znate vi da Kinezi kažu da je ovo najsrećniji datum? Znate vi da Roger Federer ima ovaj datum? I u 8 ujutru sam rađena i još mi to me prati ceo život. E, to znači, Dragana, da vi imate svece koji vas prate, da morate da budete jako okrenuti veri, da verujete duboko. To naravno ne znači da sad morate trčite za svaku sitnicu u crkvu, ali mora vera da vam bude u srcu i da se toga pridržavate ako mislite što kaže da vas Bog pogleda. Ono što je, da kažem, vi ste mi postavili pitanje koje? Za posao me interesuje, pošto da li je dobro vrijeme da nešto promijenim, da promijenim posao, pa vi ćete da promijenite. Vi ćete da promijenite, ali vi ćete da menjate od maja, znači od druge polovine maja, ili ćete da menjate od oktobra. Znači, sad ovog mjeseca ne je da ćete to nešto da menjate, možda imate neke ponude i nešto, znači tipa toga. Ali definitivno moje mišljenje je da to za vas je maj. Vi svakako trebate da se tu negde angažujete i hvala Bogu tu će i doći itekako do tih promjena poslova. Eto, i promjene poslova, promjene svega, lijepe stvari za vas, Dragana. Molim lijepo, osmica je uvijek dobar i broj i svašta nešto. Lavica, nema zime za vas. Ne.
Eto, rekli smo, znači, po na osobi trebala se gleda taj Jupiter u Vodoli, jel tako? Jesmo li o tome pričali? Pluton. Pardon, da, dvije različite planete. Mislim, ajde da sad ne započinjemo tu tešku temu koja znači, na globalnom nivou već znamo šta se dešava. Ali kada ga gledamo normalno kroz individualni natal, zavisi znači gde prolazi, u koju kuću ulazi, kroz znak prolazi svakako Vodolija, ali kroz koju kuću ulazi, znači koju oblast će onda da iritira zapravo na neki način, da dira, da doprinese. Naravno, kad je to kroz prvu kuću, onda je to jedna lična transformacija, onda takve osobe se stvarno moraju promeniti i u glavi, a posebno u fizički. Recimo, onda dobijaju želje, na primjer, da se operišu, da rade neke ove operacije na sebi, da se to menjaju. Kad je, da kažemo, Pluton ide kroz drugo polje nečijeg natalnog horoskopa, onda je tu već stvar sistema vrednosti, novca, nasljeđa, nekretnina, ali i karme koju nosi od svojih predaka. Da. Tako da to su sve jedne velike lekcije koje moraju da se uče. Znači, kada nas onako stisnu, ne možemo samo jao, nemam pare, pa šta ću da radim. Pa taj Pluton, on će ti dati novac. To je ekstremna planeta. U jednom trenutku ti ga nemaš, a zato ćeš u drugom ono, ne znaš šta ćeš. Zato ti trebaš da se spremiš za to, da radiš na tome, da bi prosto dobio plodove te planete. Kao što ste rekli malo prije, da prizovemo tu energiju i evo, da je dovedemo do nas. Kako zaštiš, tako privlačiš naš dobro poznat moto već ove emisije. A da vidimo, pošto sa vama, draga moja, jako vrijeme brzo prolazi, pa nemamo još previše vremena da ispoštujemo naše drage gledalce, pa da vidimo ko je to sa nama. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Slobodanka Sombor. Hoću za unuka da pitam. 15.3. 88. 15.20. 15.20. Sombor. Dobro, Slobodanka, unuk. Kaže budućnost mi, njegova uopšte. Njegova budućnost uopšte. U naredne dve godine, znači odmah ću da vam kažem, u naredne dve godine, znači on definitivno mora da nešto poradi po sebi, da radi na sebi i da poradi znači po svom poslu ili ono čime se on bavi. Pre svega, on je osoba koja mora da koristi kreativnost. On je osoba koja mora da nekako više voli sebe, da manje bude okrenut društvu i da ga drugi ne razvlače, ako tako mogu da kažem. Za njega, ja sad, to nije dobra rečenica, kažem, nije bitno sad da li će ali da ima, tako, baš je tako. Da li će imati devojku ili ne. Ne radi se tome. I oženjen je, ima i decu. Dobro, super što je to. Ali hoću da kažem da on sad u ovom trenutku i ne mora toliko da bude posvećen ni deci, ni ženi, nego isključivo ovome što on planira da radi i mora da radi da bi prosto on imao dobru budućnost i da bi mogli i oni kasnije to da imaju. Eto. Eto, to je nekako, da kažemo, pitali ste onako zanimljivo pitanje njegova budućnost uopšte, ali evo, nametnulo se to da treba da se radi na sebi, jel mislite, naravno, to jeste stvar sve natalne karte neče, jel mislite da je period generalno za sve nas znakove kolektivno, da je trenutno možda period da se radi na sebi? Pa, da se radi na sebi moramo svaki dan. Istina. Mislim, istina. Da bi nam bilo lakše, da bi shvatili što se dešava oko nas i da tako stičemo sigurnost. I da zaista kada naiđemo na neke ljude koji su drski, bezobrazni, da kažem, hoće da ti onako nametnu neko svoje mišljenje, nešto što ti negde generalno osjećaš da tebi to ne pripada, da znaš da se odbraniš. A kako se branimo sada u ovom periodu? Da li se branimo tako što prećutimo i skuliramo takve ljude ili trebamo reakciju da imamo sada? Ne, mi prvo njih posmatramo. Znači, pustimo ih da vidimo. Neprijatelja moraš imati strategiju. Drži ga brže, znači, bliže, da. Kao, tako je. Znači, posmatraš ga, vidiš šta on hoće.
za to vreme ti dobijaš vreme kako da napraviš strategiju da ga pobediš. Eto tako, bit ćete pobeđeni, dragi naši dušmani, samo da... To je jedna mala tajna, sad sam otkrila. Jedna mala tajna velikih majstora. A mi, naravno, imamo uključenje za ovaj telefon. Nadam se da se usijao telefon ovako i u Astrocentru 0906 450005, da ne čekate ovdje. A da vidimo ko je uspio da uspostavi vezu sa nama. Dobroveče. Dobroveče, Velinka je ovde. Izvolite. 22.1953. Kod mesto kod Bajne Bašte, ali ne znam vreme. 20. februar, je li tako? Jeste. Dobro. 53. Dobro, Bajna Bašta. Jeste. Ok, Velinka, kažete. Samo zdravlje me interesuje, pošto sam nešto baš u zadnje vreme mnogo. Velinka, vi ste žrtva porodice vaše, odmah da vam kažem, familije, porodice, i to vam je od detinjstva. Jednostavno ste istrenirani da slušate sve, a vas niko da ne sluša. Jednostavno kad im možda treba nešto i tako dalje. Znači morate da menjate to ubeđenje i da menjate takav sistem vrednosti. Ovo je idealna godina kada to možete da ostvarite. Zato što je za vas ova godina vaša, za vas lično, sad gledam samo vas, ne gledam opšte, je godina duhovnosti i gde vi jednostavno morate da, evo upravo malo pre ovo što sam pričala, znači da se ratosiljate svih tih vaših, da kažem, problema i tih vaših ljudi koji vas napajaju negativnošću i tako nastaje bolest. Ja lično mislim da vi možete jako brzo da se iscelite. Po meni ovo je rok od 4, 9 i 6 meseci. Znači, bit će vam dobar april, bit će vam dobar septembar i bit će vam dobar april sledeće godine za izlečenje. Izlečenje, kako lijepo zvuči prosto ta riječ, i to zaista i možemo da uradimo ako uklonimo neke ljude iz našeg života, napravimo čistku neku, što se kaže, za ne? To mora. To je danas jednostavno pravilo. Yes. Znaš, vampira ima jako puno. Ima. Tako da, ako si slaba, ako nemaš znanja, ako nemaš ideju svoju neku, onda ti upadaš u tu mrežu. Mm. I tu onda više nema priče. Tako da, nezgodno je što, recimo, čitav taj zapadni, istočni deo, pa i središnji deo Srbije, da kažem, mada to važi i za bivšu celu Jugoslaviju, prosto to naše balkansko područje, mislim, žene su tu ipak malo devalvirane. Tako da, naučile su ono da slušaju, da služe, da sve imanje moraju bratu da daju, a da ništa nemaju za sebi, ako imaju decu i tako dalje. Sve jasno, to je kao dobar dan, ja kao žensko dijete to isto tako znam, tako da ništa, to ništa nije naše. Ali eto, da ne bi otvarali tu temu, jer ta tema bi mogla da traje, mislim da bi trebali posebnu emisiju za to da napravimo. Naravno da hoćemo da ispoštujemo što više vas dok smo još ovdje, jer ostalo mi još nekih 15 minuta naše emisije, pa da vidimo za šta pitate. Dobroveče. Dobroveče. Izvalite. Bosiljka je na telefonu. Htjela sam 18.8.1961. godine. Dobro. U Leskovcu u 6 ujutru rođena. Još jedna lavica sa nama. Jao, da. To je interesantno da ja kad god dođem prvi put u neku emisiju, toliko lavova me zove. Da. Volimo mi pažnje, volimo da nam se kaže nešto lijepo. Da. Pa ja mislim da smo mi u teškom nekom periodu, pa sam htjela to da pitam kad će nam krenuti bolje, bar meni. Vi sad izlazite iz tog. Svi lav kao znak izlazi, jer je Saturn napustio Vodoliju, ušao je u znak Ribe. Znači, nemate više tu opoziciju da vas muči i mlati. Znači, vi ste sada... Ovo su, kako da kažem, posljednji udari đavola, ajde tako da nazovem. Znači, to je možda još malo da izdržite tokom ovog meseca i već onda kasnije to sve ide jednim boljim putem. Ali vi ste me pitali zašto? Za zdravlje ili... Ma, htjela sam da pitam kad će mi krenuti bolje. A to, kad će vam krenuti bolje? Zadnjih nekoliko godina sam baš u raotu. Vi ste... Imate vi umjetničkog dara, recite mi? Jeste vi kreativni? Imam, ali nemam gde da ispoljim, jednostavno sam u nekoj tim. Jeste se bavili nekad tim? Ne. Morate da krenete Bosiljka sa tim. Znači, vaše izlečenje, vidite koliko imate isto tih osmica,
Anđela Čuvara. Znači, morate da vaš, da kažem, dar, prirodni dar, sve te talente koje imate, da krenete to kao hobi, kasnije ćete vi to polako da naplaćujete i onda će to postati profesija, znači da imate strpljenje, a i na kraju krajeva vaše samo ime Bosiljka ili ti Bosiljak je prirodni generator koji nas štiti od negativnih energija 500 godina posle naše smrti, to da znate. Tako da, prema tome, vaše ime, samo kao ime vas već štiti, na vama je da uradite ovo što sam vam rekla, da malo to pokrenete i evo, gotova priča. Znači, nema tu šta. Ja očekujem od leta da će to biti okej. Šta da vam kažem, eto, lijepe vijesti, čuvajte sebe i, eto, da i sigurno da imamo te neke naše anđele čuvari, nekog Boga mi, ja sigurno imam par njih, možda su i odustali sad već od mene. Kroz život stalo više sreće nego pameti. Si mi rekli nešto reže, jel mi niste rekli ništa, jel? E, to mi reci, znam da mi je neko nešto rekao, ali ja njih uvijek nekako potisnem i neve čekam da prođu. Ali eto, šalu na stranu, jedan kratki EPP i vraćamo se odmah u Astro Centar. I zašto da vam ne damo ovako jedan fantastični moment, ovako možda malo i da fantaziramo? Recite mi, da li je možda sad vrijeme to da manifestujemo, da fantaziramo? Rekli smo da privlačimo tu neku energiju. Vlazimo polako pred kraj naše emisije, pa šta su možda vaši savjeti? Šta treba raditi u narednom periodu? Sigurna sam da ljudi hoće čuju vaš savjet, jer telefon susjeo, nadam se, i u Astro Centru također. Tako da hvala vam na povjerenju, naši dragi gledaoci. Eto, koji su možda savjeti za dalje? Znaš kako, kad ti je stelium u ovnu, nema tu mnogo fantazije, znaš, tu je više rad, fizički rad i onaj drugi fizički rad, tako da, eto, možda fantazije u tom nekom smeru, ali svakako da bih normalno ljude posavjetovala da rade na sebi, da čitaju, da se preispituju, da ponekad sednu ispred ogledala i da malo razgovaraju sa sobom, da vide šta im se sviđa, šta im se ne sviđa kod njih samih. I tako da imaju neku svesku gdje će da pišu te neke svoje dobre, loše osobine. To ću ja početi da radim. Lepo da, i tako radiš na sebi. I tako se menjaš. Da. I onda možeš tako i drugi da analiziraš i tebi će biti lakše. Znači, poenta je uvek da tebi bude lakše. Naravno, a moramo da zaronimo malo dublje u sebe. Da zavolimo sebe i upoznamo sebe da bi zapravo mogli i druge. To su vam one klasične, da kažemo, kliše priče za dobar dan. Ono, znate kao, ko zna zašto je to dobro i ta priča. Ali šalno, sad vam tu su naši astrolozi da vam pomognu, da imate smjernicu u životu, kako dalje, bez tog ko zna zašto je to dobro. Bolje spričati nego ličiti, kako značiš, tako privlačiš. Mi više volimo da se vodimo time. Yes. Imamo Astro Centar 0906450005. Da vas posjetimo, zato što smo pred kraj naše emisije i pred sljedeće uključenje, da kažemo da je to broj na koji možete da pozovete Astro Centar u bilo kojem trenutku. Naši astrolozi su vam na raspolaganju. Astrolozi, numerolozi, tarotomaši, stvarno fantastični, ne zna se ko je bolje. I možete da se fino naslonite na vašu slušalicu i da slušate te ljude kako vam daju smjernice po pitanju svega što je vezano za vašu jedinstvenu natalnu kartu. Ako želite da se obratite našoj dragoj gošći koja zaista prija toliko jako da mi nije dobro, koliko mi je dobro raspoloženje. Red, D, C, razmak, ime, vrijeme, mjesto i datum rođenja. Vaše konkretno pitanje, da li je ljubav, da li je zdravlje, da li je posao, vi birate na 1298 i naša draga gošćica da vam odgovara, tačno posle emisije koja nam se završava jako uskoro, pa eto, uz ove servisne informacije da vidimo koje je vaše sljedeće pitanje i ko nam se javlja. Dobro večer. Dobro večer, Marina, kraj telefona. Izvolite, Marina. Rođena sam 29. juna 86. 14.30, Beograd. Imam dva pitanja. 86. E, molim vas, možete jedno pitanje da postavite, jer svakoga smo ispoštovali za jedno, pa ako imate još više pitanja, rekli smo na koje broje možete Marina, da pozovete. Marina, vi se javite na SMS poruku posle emisije, pa ću ja da odgovaram na ta druga pitanja, znate? U redu. Zanima me samo šta mi donose ovi sad i sati, pošto mi je mjesec u ovnu. Dobro. Sad ćemo da vidimo. Ja, samo sekund. Malo mi se ovdje... Da...
Eto, baš zanimljivo pitanje u odnosu na to što je mjesec u ovnu, pa zato što jeste mladi, ovo i ono i sve to zajedno, baš me interesuje sa šta ćete da joj kažete. Čekaj da uključimo samo transit. Dobro. Mjesec u ovnu. Prvo, mjesec je u šestom polju. Znači, ovo je pre svega akcenat je uvijek na zdravlje i na posao. Znači, to je ono prvo što ja zaista negde opominjem. Pogotovo što će sada bude stelijom Marina u ovnu. Znači, ukoliko ci imala neki problem ranije, zdravstveni, znači to sada polako mora da se rešava. Ja mislim da si ti jako psihološki jaka, to je ono prvo što negde vidim. Previše si emotivna, moraš malo da napraviš taj neki balans između emocije i racija da bi mogla malo da stabiliziraš to svoje zdravstveno stanje. Tvoja mama, da li je živa, zdrava, da li ona ima neki problem sa zdravljem? Jeste. Zdrava, da, velimo. U godinama, ali je zdrava, drži. Dobro. Pazi, ako dosta možeš imati, što kaže, negdje genetski pokupljeno i od nje, tako da te i to na neki način štiti. Ali ja ipak zbog ovoga što se ovdje vidi i zbog tih nekih kvadrata koje ti imaš u svom natalu, ovo ipak malo za neku šire tumačenje, znači ipak savjetujem da obratiš pažnju, pogotovo sada kada bude taj stelijum, ali on je evo već sada tu, kao što smo rekli, 20, 21, 22, 23, kroz znak ovan, da malo tu obratiš pažnju na zdravlje. Pa sada su mi se javile neke alergije, zato i pitam, pošto mi i Mars prolazi kroz osmo polje, pa verovatno je i do toga malo. Da, ti kažem, Mars ti polako izlazi iz osmog polja, to će ti biti bolje, ali kad imaš alergiju, ja ću te pitati ne koju vrstu alergije imaš, nego ću te pitati na koga si ti alergična. To je rešenje tvojeg problema. Aha, da. Evo ja se pitam. Hvala vam. Ništa, čujemo se. Marina, svakako javi se, piši nam poruke. Imate poruku. 1298. SMS red dc razmak vaše pitanje. I Darka će odgovarati nakon ove emisije koja nam se uskoro završava. Reži, ako imamo pripremljeno još jedno uključenje, pošto bukvalno imamo vremena za još jedno uključenje i da odjavimo kako dolikuje ovu emisiju koja je nekako kratko, ali slatko trajala. Nadam se da ćemo se pogoditi na nekom terminu od 2 sata. I iskreno voljela bih, ako je spremno uključenje, pošto nam je baš ostalo malo vremena, možemo da uključimo nekoga sad, znači nije dobro. Eto, stvarno privodim u kraju našu emisiju. Rekli smo da je rad na sebi najbitniji. Eto, imamo još nekoga da ispoštujemo. Pa nam ostaje vremena za odjavu. Ko je to sa nama? Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovde Vera, zovem. Htjela bih da nešto znam u vezi osobe koja je rođena 10.2.82. I znate gdje je rođena? Gornji Milanovac. Je li to muška osoba? Ne. Nije. Nego? Ženska osoba. Jeste to vi ili neko drugi? To mi je ćerka. Dobro, tako da znamo da bi znala tačno šta da gledam. Aha. Da bi znala šta da gledam. Ne brinite, ne ulazim u intimu, samo pitam osnovno. Ne, nisam ja mi pa to. Kako ste rekli za neku osobu? Da, tajanstveno nekako. To bi odmah bilo, znači... Pa htjela sam da kažem nije za mene, zato. Dobro, nema veze. Slobodno kažete da je za vaše dete, mislim, nije to, ne znam šta. Okej. Pa znate šta? Da. Ona je po meni ovako dosta čudna. Ona je dosta onako osoba koja voli da ode. Ja to tako volim da kažem, otišla je. Ona kao da ne voli nikog da sluša, kao da je negde svoja, znate. I prosto po meni ona bi trebala malo da se smiri. Ona sad ima period kada bi mogla malo da se umiri
i da ovaj i da prosto na neki način nađe neki zajednički jezik, da li sa vama, sa ukućanima i tako dalje. Jer ona ima recimo jako dobar period od septembra da uradi neke velike stvari, da započne neki novi život, neki novi posao, nešto novo što će je, da kažem, izbaciti u orbitu. Znate? Ali mi je ona delo... Ali mi deluje mi vrlo tvrdoglavo, vrlo namćorasto, ne voli da sluša nikog, postavlja neka svoja pravila. Znači, to tako ne mere. Znači, mora to da se menja. Znate? Da. Znači, ima tu i drugih stvari, ali ne mogu sad ovde, zaista, ovo je malo teža priča. Ali, u principu, odgovor na vaše pitanje po meni je da se njoj otvara septembar mesec, gde ona definitivno može malo da se pokrene i kroz neki, da kažem, dalji posao i dalju energiju. Za sve ostalo, SMS poruke pišite. Tu radimo onako opširnije, dosta se vidi, reklama, poziv call centra, tako da... To su neke stvari koje ćemo vam još spomenuti prije nego što se odjavim u zaista divnu energiju po nekim gotivnim utiscima, da zapravo želim i ja ovako kao voditelj ovoga projekta da zavirim duboko u sebe, to ću večeras da uradim, ali eto... Naša draga Darka će biti na raspolaganju vama nakon ovoga. Ako ste slali SMS na 1298, red DC, razmak, datum, vrijeme i mjesto rođenja i vaše konkretno pitanje, jedno pitanje na koje imate odgovora. Naravno, trenutno su vam na usluzi naše drage astrologe, za koje sam sigurna da baš trenutno imaju posla, zato što nam vi vjerujete i dali ste na svoje povjerenje, dragi gledaoci. 0906450005 je broj telefona na koji možete da pozovete. 24/7, phone leader, Astro Centar, uz vas i za vas, dragi gledaoci, vjerujte mi, osobni se da vam promijene život. A, eto, privodimo ovu emisiju. Definitivno kraju imamo još koji minut, pa šta biste nam, draga Darka, rekli? Pa rekla bi da je stvarno bilo lepo, fantastično, brzo smo radili. Jesmo, Boga mi. Baš onako kvalitetno. Nadam se da će biti još takvih prilika da se sretnemo. Također. Naravno da pozdravim i firmu Phone Leader ispred koje dolazim i da pozovem, znači, sve naše korisnike, gledaoce, poštovaoce astrologije, tarot numerologije da nam pišu, da se jave i da nas gledaju ovde na red. Eto, baš tako, gledaju na redu, sa mnom je danas bila Darka Cvetko i zaista divna, profesionalna, radiofoničnog, predivnog glasa. Jedva čekam, čujem za sebe šta ima da mi se dešava, ali poruku dana imamo, dragi gledaoci. Poruka dana je definitivno da radimo na sebi, da zavirimo u sebe i daj, ajmo da pravimo ovu čistku kad se dešavaju ove promjene, kogod vam ne prija, smeta, ne odgovara, ćera vas, budi u vama neke loše emocije. Miči to tamo i da vas posjetimo za kraj ovog radnog dana, da pozovete Astro Centar Phone Leader, da im vjerujete, da im se obraćate za smjernice, jer kao što sam rekla, mijenjaju život. A isto da vam poručim nešto jako bitno, ostanite uz Red TV jer sve će da bude u redu. Vidimo se do našeg sljedećeg termina. Darka i ja vas pozdravljamo. Doviđenje, dragi gledoci. Red TV predstavlja Astro Centar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Nova emisija na Red TV-u. Sredom i nedeljom od 18 časova. Astro Centar. Astro Centar.